Welcome to stream, sir. Good game, sir. Prijatelju, hojde vidimo šta igraš. Ajde, prijatelj, dobro je, Skandinavka, pa sad će neki GM, pa nek dođe ko će, brate. I treba, prijatelj, dođe, ne jedan GM, nego 101 GM, razumeš? Svaki dan da bude partija protiv GM-a, treba da bude, veruj ti deki. Veruj mi, tako mi ludo trebaš, ali reči dve. Pojdem ovde, prijatelju, ne znam šta si vidio. Prijatelju, ne znam šta si vidio, vidi, nikad bolje nisam stavio. Prijatelju, nikad bolje nisam stavio, uzmi DNS stolicu i sedi, ali tako? Nikad bolje nisam stavio, pazi sad ti deki kaže. Šak ti, G3 išao odatle. G3 išao odatle. Prijatelju, hoću da igram G3 ovde. Ne znam šta si vidio, ali ajde saznamo. Ajde saznamo, treba mi za novine. Išao odatle. Išao odatle. Dođi mi zemlja četna, po 10 će vapa. Čekaj, što mi je SF4. Prijatelju, ajde promenimo ti ja neko drvce. Prijatelji, da promenimo neko drvce. Deki koji je razlik između lusteri i plafonjerke. Pa lusteri, lusteri! Navali narade, znaš. Velika razlika, prijatelju, u lusterima i u plafonjerkama. Pa više ti deki kaže. Čekaj, stari, evo me ovde. Velika razlika, prijatelju, između lustera i plafonjerke. Velika razlika. Luste. Ovako je fizičko luster, ovako je palako plafonjerka. Moli me. Pojedem ovde. Ili tu pa tu prebacivke. Čekaj, stani prebacivke, tu pa tu, a? Dobro. Ali, znači samo, ba! Pa ne pada luster, nego visi ko luster, sunce ti poljubim. Visi ko luster. Visi ko luster, zemljača, plafonjerke padaju. Znači, nemoj da bude ovo i ono i levo i desno. Čekaj, stani ovde, čekaj, stani tu pa tu, vrati se, ne no, vrati! Nikad bolje nisam stavio, nikad bolje nisam stavio, uzmi da je na stolicu i sedije. Janković je došao, kao, da si zemljače, sunce ti zemljačko, kako si, šta radiš? Doći mi fide majstore, još što volim ove sa titom. Izvinjam se, pa ne možeš tako govoriti. Ne možeš tako govoriti na mom kanalu prepodne i popodne. Ovo su pozicije samo za prepodne. Ne, imaš pozicije koje se igraju samo prepodne i samo popodne. Kad je plafonjerka, protivnik ne visije. Kad je plafonjerka, protivnik visije. Čekaj, stani da mu udarim žvaku jednu ovde, dobro. Deki, bolje igrati šah prepodne ili popodne. Nikad nisam znao. Veruj mi. Nikad nisam znao. Da li je bolje igrati šak prepodne ili popodne? Šta imate od sokova? Veliko pivo, moj dobri zemljače, veliko pivo. Uo sam se zgrčio, sam ti poljubim. E, moj Dejane, pa šta je ovo Dejane? Pa koji su naši Dejane? Dejane, koji su naši Dejane, sunce ti poljubim? Čekaj, stavim drži vodoj. Slobodni je došao kanal, gde si zemljače? Sa idejame, preba ciljke, tupa, tupa, voda, drži vodu, dok majstori odu. Ma, prijatelju, ma, drži vodu dok majstori odu. Gric, gric. Mora padne gricko ovde, jedan i micko. Ne znam da sam pričao za gricko. Ispada kada je to starim dometa, one, dobro, dogovoram, važi, za nečeg, važi, hvala ti. Čekaj, stani ovde, vidi ovo, nikad bolje nisam stavio. Šta radi ovi fide majstore? Dođi mi fide majstore. Kako da ga otvorim? Kako da ga C4 D5 utikvu? Ne, prolazi, čekaj, stani, ne prolazi. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, gde ćeš je? Zacementiram F4-icu, Milojicu ili ne. Čekaj, stani, nikad bolje nisam stavio, a opet ništa. Opet ništa, čekaj, stani, išao dakle. Pazi, nikad bolje nisam stavio, e, prijatelju, ovaj ti jak. Prijatelju, ovaj ti jak, ja sad možemo da diskutujemo. Čekaj, stani, polako. Janković 100, Stefan 100 puta 6, 7, 8, 9. Hvala ti, zemljače, eto. Hvala, kako da te otvorim, kako da ti pomognem. Samo malo, eto. Samo malo da mu svirim ovde Mirka jednog i Slavka. I juj, juj, hoće da puca ovde, juj, juj, hoće da puca. Juj, juj, hoće da puca ovde. Juj, juj, hoće da puca ovde kad tutem D5. I juj, hoće da bude... Čekaj, stavim da protanjem, e. Dođi, dođi, dođi. Mi fide majstore. Još što volim ove sa titulom. De, prijatelju. Ne daš da tutem D5. Što si takav, e? Što si takav, prijatelju? Što mi ne daš da tutem D5? Čekaj, stani tu, hoću tu i ovde. Možda da naš malo na ga čačkom. Čekaj, stani malo sa ovom problemu. Vidi, ja sam dao džabe. A, sam dao džabe nešto. Sam dao džabe nešto. Jesam. Bravo, Alalvera, alalvera, kada možeš tako, alalvera, alalvera, molim, meni dobiješ u platice. Čekaj, prijatelju, da stanem na naš dupliranje topova i tako dalje. Šak, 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 pao mi na oči i topova 300, gric, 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 sudija nisam vidio, sudija mogu da vrne me, sudija mogu da vrne me, izvini, sudija mogu da vrne me. E, uzem, nisam smeo to da igram. Čekaj, što ne bi smeo da pojedem, vidite. Prijatelju, što ne bi smelo ti da pojedem, treba mi za novine. Novine, novine, navali narade, čekaj, stani malo sam u problemu. Da si sunce ti poljubim, evo me, ne pitaj ništa, brate. Visim ko luster u radnji. Losteri, losteri.
čekaj stani, vidiš da su me napadaju me ljudi, ali bukvalno sa svih strana sunce ti poljubim, čekaj stani polako, molim ti, čekaj stani polako, znaš kako se kaže, nosi me, vodi me, molim, čekaj stani, maš, ono, drži vodu. Kako uvijek imam slabije vreme? Kako den uvijek imaš 5 minuta manje na satu? To mi nikad neće biti jasno, iskreno. Vidi ovo, vidi šta pojede čovek čuljaki. Pa prijatelju, kako možeš to da pojedeš sunce ti polje? De, imam F5 u tekvu, juj, bit će lepo. Juj, bit će lepo. Čak i stani, drži vodok majstri odi, čutim, nemam F5, imam F5, šalio sam se. De, imate opet 3 među potesi. Imate opet 3, ali baba, prijatelju, de? Ju, vidi šta nađe čovjek, vidi šta nađe čovečuljak je. Pa gde si to našo sunce ti čovečuljasto? De? Prijatelju, ma bit će lepa Lukić ovde, ću ti, mora padne lepa Lukić ovde. Tako je, prijatelju, pojedi nešto, nemaj da si hladan. Beži, dene, ovo će te vodi na more. Čekaj, stani, drži vodok, majstor odu. Ću ti, čekaj, stani. Dolaze nam bolji dani. Ide mi lanči, nosim sa sobom, ću ti. Gričko, Micko, Slavko i Žilavko. Čekaj, stani, Slavko i Žilavko. Čekaj, stani, odavde. To će mi fide majstore, klasičan sajđija. Good game, sorry. Molim me. Zašto? Pa nisam vidio, brate. Šta ti kažem? Nisam vidio, brate. Idemo dalje. Vidi ovo, et. Prijatelju, A3, mini H3, B3, G3, F3. Pa tako je, prijatelju. Hvala, 100, hvala je. Pa naravno da je bravo, zemljače. Pa sve su lepe, sunce ti poljubim. Kad ja kažem da su lepe, sve su lepe, pazi. Molim me. Gde, prijatelju, gde? Pazi, je odigrao čovjek H3, kao da se ništa nije desilo. I samo plafonjerka, bam! Samo da pitam babu, zemljače. Ne znam da sam pričao o tome, samo babu da pitam. Prijatelja, ne možeš tako da igraš neke pozicije, valjda pre podne. Molim, čekaj stani prebaciljke. Ju, vidiš šta odigrao čovjek, dama je dva čovjek odigra. Kao da se ništa nije desilo, sunce ti poljubim. Zora i tako dalje, da. Opet baba je te, pa čekaj stani bre, prijatelju. Prijatelju moj, čekaj stani prebaciljke. Vidiš da ovo igra neke čudne pozicije igra čovjek. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne. Vidi čime pojede čovjek. Prijatelju, pojedemo ovako. I visi baba ovde, a? Znaš kako se kaže? Otvori mi svoja vrata. Prijatelju, ili se kaže lovas ili lovac? Nikad nisam znao, izveni. Stvarno nikad nisam znao, ali bez zezanja nikad nisam znao. Čekaj stani, vidiš ova pozicija se definitivno neće vršiti remen. Čekaj stani, drži vodok, majster i odove. Tu pojedi, visi ovde. Vidi ovo, vrati minu, uo si se zgrčio, sunce ti poljim. Čekaj stani, uo si se zgrčio, tu. Da promenimo, prijatelju, ti ja neku figurini Paganinije. Ajde, prijatelju, da promenimo neku figurini Paganinije. Ajde, prijatelju, da promenimo... Ju, čekaj stani, E6-ica u tikvu, nikad bolje nisam stavio. Uzmi DNS stolicu i sedi je, nikad bolje nisam stavio. Čekaj. Čekaj stani, ne, htio sam magarinjom, dođem sa stilom na pumpu i šta kaže stila, treba sa magarinjom tu da stanem. Au, DNS, sunce ti poljubim, sad ću da bacim u džubre, vidi ovo, brate, stojim kod punjena paprika, vrati mene. Pazi, čovjek zatvori lovca, sunce ti poljubim. Čovjek zatvori lovca. E sad, kako da rade prebacivke ovde, tu, neko te zove i tako dalje. Kako da rade prebacivke, kako sam loše odigrao ovu partiju. Moram da priznam da sam ovo baš loše odigrao, pazi. Čekaj, stani, drži vodu dok majster jode. Slabim je pozicija. I to priznam. Dobro, idemo dalje. Gospodjo, tako se kaže, gospodjo. Vidi ovo, brate. Nevjerojatno. Možda protiv Džema Vodosa igra na remi, a dobro, brate, šta remite? Možete, to si upravo. Idi, čovjek ima minut i po više na sat. Pa kako sunce ti poljubim? Kako je? Lako si na alko. Kako, prijatelj, imaš minut i po više na sat? Ovo se ne izvršite, ne mi je početi da ti kažete. Pazi, šta radiš? Tako je, prijatelj, vati se za tikvoje. Ovaj ti jak udar u drvo, ali ovo polje je da kažem izuzetno jako za njega, vidi. Izuzetno jako za njega, vidi ovo, treba sa magarinjom, isplaminu. Baciti drli kamenje, molim vas, baciti drli kamenje, sve što imate, da skupim za raketu, naravno, visi tu. Izgubljena pozicija, 1-1 izgubljena pozicija. E, moj DNA, znaš kako se kaže, e, moj DNA, čak i stani išao, dakle, visi tu, prijatelj, visi tu u nekim pozicijama.
Au, brate, ovo se neće završiti remijem, sunce ti poljubim. Ovo se definitivno partija neće završiti remijem. Pa dobro, šta radim, moram da se grčim, šta radim, izgubljena pozicija. Gde si, zemljače, kako si, šta radiš? Evo, zemljače, radim. Šta bi mogo da radim? Radim kao dragstor, prijatelju. Kao dragstor radim. Radim, prijatelju, kao dragstor. Kao omanji dragstor radim. Čekaj, stani, ovde ne visi, čekaj, stani, ovde ne visi, trenutno ovde ne visi, jel ima SD6? E, moj DNA, e, moj DNA! Ne smiješ tu da pojedeš, visi tu, dobro je. Dobro je, čuti, dobro je. Čuti, nikad bolje ne. Pojedem ovdje. Prijatelju, ma zapali tablo, pa dokaži. Dokaži mi da si šarmantan, dokaži mi. Ma sad ovdje će da se jede, prijatelju, ko na slavije. Ma dokaži, molim zemljače, ko je razbio prozor, gde si zemljače? Kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. Treba sam drugačije da igram. Vodit će me na more, vidi ja, obrati. Da li me zezaš, good games, a obrati.